Nju opisuje preljuba, nju opisuju muškarci, opisuje čitava nacija. Neki osuđuju, neki je bodre. Njene suze i jece videla je cijela Srbija. Kako ona opisuje druge? Šta je to sve obeležilo njen život? Bol, tuga, patnja, sreća, radost? Da li je uopšte ona srećna žena? Kome želi da uzvrati udarac i ko je nju udario? Večeras, moj gost, Aleksandra Subotić. Zdravo, Stefane. Dobrodošla u pretres. Jako si me lepo najavio, moram da ti kažem. Niko nije bio toliko inspirativan. Da. Stvarno? Sviđa mi. Jesam lepo rekao, bol, patnja, tuga, radost, sreća, sve je u tebi. Jo, jeste, ali ja to bol, patnja, tuga, ja to ne volim ni da slušam. Ne voliš? Ne. Ali je deo tebe? Pa, deo je svakog nas. Jednostavno, to je naša prirodno. Ljudi koji nekako lepo, ja uživam u tome da živim i volim da živim i normalno osetiti svaku tu emociju. Na kraju krajeva da nema svega toga, ne bismo osetili ni ono pozitivno. Bilo bi sasvim normalno nešto za nas. Koliko si srećna žena? Joj, koliko sam srećna žena. Pa, trudim se da budem srećna. Da. Iskreno. Sad, srećna sam u životu, ima i ovakvih i onakvih dešavanja, ali eto, jedino moje želje je da budem srećna. Ja sam uvijek srećna. Ja nikad nisam namrgođena i ne volim baksuze. Ne volim namrgođene ljude, ljude koji kukaju i tako dalje, zato što smatram da generalno da je život jedna velika lekcija i da nekako sve što mi se dešava, dešava mi se da bi mi sutra bilo bolje. A kao što ljudi mogu da vide, meni uvijek bolje. Nikom drugom. Ko je na estradi baksuz? Na estradi baksuz. Ja sad koliko je estrade poznajem i više poznam ove reality igrače. Dobro, ko je od javnih ličnosti baksuz za tebe? Joj, pa svi oni što su namrgođeni. Ja sad ne bih ih imenujem. Ja ne volim da pljujem po ljudima, znaš? Nije to pljuvanje, čist razgovor. Baš to je hvaljenje. Ne znam sada, sad ne bih da imenujem. Ne mogu u momentu onda se setim, malo sam zbunjena. Danas mi nije bio neki dan, moram iskreno ti kažem. Započeo mi je malo teško, ali joj, pa oko organizacije. Muž moj ne voli da ja šetam dete, Novi Sad, Beograd, Beograd, Novi Sad. Ja sam morala da dođem u emisiju, trebala sam da radim neke tretmane, to sam otkazala. Tako da, eto, mi se dogovaramo. Nadam se da ćeš me ti usrećiti danas. Hoću, hoću. Veruj da hoću. Potrudit ću se. Dogovaramo se 3 mjeseca da dođeš kod mene u pretres i konačno došao taj trenutak. Došao je. Aleksandra, ja sam rešio da večeras sa tobom pričam o svemu što si možda nekad pričala, a zaboravila. I želim da te pitam sve ono što te nikad niko nije pitao, bez jednog trenutka kajanja što sam te pitao. Ne, molim te da si ja pokajem što sam došla, iskreno. Ne, nećeš se pokajati. Ja planiram večeras s tom da pričam o tvom životu. Do. Planiram da pričam o jednoj Aleksandri Subotić koja je obeležila javnu scenu na ovaj i onaj način. Dobro, možeš. I ja mogu da kažem da večeras pretres može da počne ogoljenom istinom tebe. Jesi spremna da mi odgovoriš onako iskreno, stvarno, bez ustručavanja, bez ičega, da pričamo onako otvoreno, jer ti se prvi put posle dužeg vremena pojavljuješ u medijima i hvala ti na tome. Nema, ničemu. Pojavljuješ se i, jel možemo da budemo iskreni? Pa ja ću se potrudim, bit ću iskrena koliko mogu. Sada ti kažem da ću onako 100% srca to mogu između nas dvoje kad je i ti sami pričamo, ali potrudit ću se da kažem onako što je više moguće. Ok, jel može pretres da počne? Ajde. Poštovani gledaoci, počinje pretres sa Aleksandrom Subotić. Gledamo prvi naslov. Aleksandra Subotić šokirala, majka me je podvodila. Kuku majku, što si ti se izguglao? Šta kaže ovaj naslov? Slušaj, pre svega, što se tiče tog naslova, uopšte mi nije bilo lako da pripremim emisiju sa tobom, zato što nađem 40 novinskih naslova loših, 3 dobra. Da, o meni ćeš uglavnom vrlo loše da čitaš i jako se loše piše, a nasupra tome ljudi me jako vole. A ko je kriv zbog toga? Pa, za to su krivi generalno naši ljudi sami po sebi, pošto mi smo takva država, jel te, da ljudi vole da gledaju, da čitaju da je nekom gore nego njima i ljudi jako voli kad se patiš i kad ti je loše.
I ja sam to osetila na svojoj koži izuzetno mnogo puta, osetila sam sad i u toj zadnjoj situaciji, jer nekako kako god okreneš ja ljudima ne valjam, a mene je iskreno više za to savršeno zabole ovo. Kada sam imala 19 godina, jako me pogađalo i teško mi je padalo, a sada sam baš onako, malo sam sazrela i krivo mi je što smo takva nacija, mogu iskreno da kažem, ništa do ovog. Do ovih realitije i svega toga ne bi bilo tako propagirano i otišlo u tom smeru da mi nismo takvi kao država. Je li te podvodila majka? Nije me podvodila majka. Kaže, majka je podvodila, kaže ovako, majka je podvodila Arapima. Joj, to je jedna... Šmrkala kokain predamnom. Je se dešavalo to u tvojoj porodici? Ne, ja nikad sa mojom majkom i nikakvim Arapima nisam sedela zajedno. To je jedna klasična priča od koje je napravljena jedna jako ružna priča gde sam ja pričala u tom realitiju da sam, kako sam ja imala neke prijatelje Arape i kako mi se jedan od tih muškaraca, jel te, nabacio. Oni su za meni bili nešto totalno drugačije, neka druga kultura, ali tu ništa nije bilo niti nepristojno, niti ružno, niti je bilo podvođenja, niti bilo kakvih para, niti kokaina, niti ičega. To je bilo onako malo. Ne znam, kako ti objasnim, to je bio odnos gde su se meni dva eto, neka muškarca nabacila, ali meni je bilo zanimljivo kako se oni nadmeću. Ja sam, jel te, htjela malo da se pohvalim time, ali to je otišao u nekom skroz drugom smeru, ta priča. Onda vrag odneo šalu. I onda kažu Aleksandru Subotić, majka Ljuba podvodila. Pa neka pričaju. Ti sa tvojom majkom nisi dugo pričala? Da, ja sam sa mojom majkom imala sad smo u super odnosu. Sada ste u lepom odnosu. Da li je baka Ljuba srećna sada sa svojim unučićima, sa tobom? Joj, baka Ljuba je srećna sa svojim unučićima i ima mezimicu. Stvarno? Da, to je moja Magdalena, ona definitivno nju odvaja i favorizuje. Ja to moram da kažem, sad ovako iskreno baka nju najviše voli. Dobra je, Ljuba je baba kao i svaka baba. Kao i svaka baba, ali baba, boga mi koja se drži itekako... Uvek će da brani dobro unuče. Aha. Uvek ti si bila još gora i tako dalje. Ali bilo onoga da ti kaže Ljuba, bit ćeš ti majka jednog dana pa ćeš vidjeti kako je to? Joj, šta meni, ja najviše na svijetu što mrzim kad mi neko kaže ili vidjet ćeš ti kako je to ili ja sam uvek u pravu. A moja mama ima često tu potrebu da to govori, iskreno. Mm-hmm. Ja ne volim kad mi to neko kaže. Da, pa da, kao svaka majka. Da. Da. A reci mi, kako ti je bilo detinjstvo? Jesi bila srećna u detinjstvu? Jel ti je bilo lepo detinjstvo? Jel ti je falilo nešto? Joj, iskreno, moje detinjstvo je dosta bilo onako šaroliko. Ja sam bila dosta poučena jedna devojčica i bila sam mojih prava devojčica. Nikad nisam bila, ajde, kažem, onom, ni vragolasta, niti bilo šta. Ja sam ti baš bila onaj tip sa barbikom, lutkicama, češljenjem i tako, ne znam. Baš sam bila prava devojčica. Jesi bila srećna u detinjstvu? Joj, jesam. Imala sam jedan malo onako problematičan period kad sam prešla iz Kaluđerice na Vračar da živim. To je problem. I kad sam, poglavno ljudima nije, meni jeste bio. Prešla sam iz Kaluđerice da živim u centar grada i onda je malo bilo to kao prihvatanje od društva, okoline i slično. To ali ti si osoba koja je lojalna pa tako brzo nađe prijatelje. Ja iskreno, kako, ja što budu da ti ubodem prijatelje, uvek sam imala te talenta od malena. Nikad, ne daj Bože, ja koga ubodem i majke njegove od njega da pobegnem. Iskreno. Tako da imali ste prilike da vidite kako ja biram prijatelje. Da, dobro. Tako bilo i pre. Ali si se sad promenila. Sad ih više. Jesi sad udarila glavom o onaj najtvrđi beton. Joj, jesam. Jesi se osvestila i opasuljila? Nadam se da jesam, voljela bi. Ajmo na sljedeći naslov. Aleksandra Subotić ispričala potresnu priču o svojoj porodici. Moj otac se drogirao na moje oči, tukao me je francuskim pendrekom. Ne bi da pričala na tu temu, to mi nije. Aj, ti si našao sve najgore moguće, ti si ga baš izguglo kako se zove. Pa nisam, krenuli smo... To je tvoj život, to je krenuli deo tebe. Krenuli smo baš onako crno. Imamo i crno i belo i tužno i srećno. Ja kažem ogoljena istina Aleksandre Subotić. Ja sam to rekao na početku, ja s tom baš želim večeras da pričam o tebi. Ti si javna ličnost koja gde god se pojavi, znači tu nema 10 novinara i paparaca, nego 70. Je, iskreno, ja sam ti, moj život je kao da je
kao da neko želi da napiše ja mogu prodati scenariju za ne znam kakvu tursku seriju i tako dalje. Koliko god ja bežala od skandala i od svega, oni mene jure ceo život. Od moje 16. godine do dana današnjeg. Ja to neko da me pita, ja to nikad nisam htjela. To nije Aleksandra, bio moj izbor. I svake tvoje neke tužne priče i loše priče, ti si izlazila negdje kao pobednik. Da. Jesi svjesna toga? Svjesna sam. Pa zašto onda bežiš od istine? Uzrok problema. Ali čekaj, nijednog. Zašto onda bežiš od istine ako si izašla kao pobednik? Jer to je dio tvog života. Ej, ali znaš kako, ja sam ti generalno tip osobe koji kad neke stvari proživi i preživi, ja to sve zaboravljam. Ja sad ti da me pitaš za odnose sa nekim ljudima, za neke moje bivše veze i tako dalje. Ja to stvarno ne pamtim. Pitaću te, pamtiš li te kako ove veze? A ne, a najizbiljnije. Sad da me pitaš, ja to stvarno nekako... Mislim da kad bi se ljudi previše zakopirali sa tim šta je bilo u prošlosti da bi pukli psihološki. Mm. I da trebamo da gledamo u budućnost. To što se desilo, desilo se. Trebamo da izvučemo neku pouku iz svega toga. Jesi ti izvukla iz svega pouku? Ja izločim dan danas. I dan danas? Da. Jesu teški ti kanapi koji se izloče? Teški su. Baš su teški. I ko ti pomaže u njima? Joj. Pa meni nekako, koliko god da neko i želi može da pomogne, ja sam ti dosta svoje glava. I imam jednu veliku manu, to što sam ja uvek se trudila da verujem ljudima i mislim da sve što leti da se jede, ja se tako kažem. Pa onda kažeš sebi, e, moja Aleksandra, budalo moja. ovo što je proletelo, ovo se ne jede. Hm? Pa, da. Da. Dobro, ajde se vratimo na temu, Aleksandra, molim te. Reci mi, da li se tvoj otac drogirao na tvoje oči i da li te je tukao francuskim pendrekom? Neće da pričam. Imali se prilike da pratite te parove i te gluposti? Pratio sam. pa dobro, onda si vidiš. Pratio sam, ja odgovor znam. Vidiš šta sam rekla. Ja odgovor znam, ali ovaj... Moj otac je sad, ja moram da kažem, šta je bilo, bilo je. Moj otac je sada jedan divan deda posvećen svojim unucima. To sam htio posle tvog odgovora da kažem. Da, apsolutno, ti si oprostila i svojoj majci i svom ocu neke stvari. I oni tebi, verovatno. Ne samo ti njima. Dobro. Ali to je to neko... Neka uzajemna komunikacija i uzajemno opraštanje i ta ljubav porodična. Zar nije? Tako. Da. Svako od nas ima neku crnu mrlju u životu i neki bol. I jeste, ali znam šta, ja sad dosta, eto kako vrijeme je prošlo, lupo mi da se sjetim tih parova i svega tamo što je bilo. Dosta stvari o ljudima koji su mene napadali i gnušali se, tipa mene što sam ja rodila dijete sa 17 godina i ne znam ja što sam sve napravila i uradila. O njima su isto tako stvari isplivale. I još gore možda. Onda je meni bilo šokantno da se tim kao... Karma. Da, ali mi je bilo strašno da ako si ti preživao nešto slično tome, da ti mene napada. Zašto bi ti mene napadao? Ali po tome opet vidiš da su ljudi spremni na sve za pare. I generalno, ne znam, nekako... Si ti spremna na sve? Ne. I ja nikad nisam bila spremna na sve za pare. Ja sam uvijek bila dosta iskrena i otvorena. Ja nikad nisam imala, takva sam kao osoba, nikad nisam imala problem da pričam otvoreno o svom životu. Uh-huh. Ali kao što ste imali prilike da pratite u tim realitima i tako dalje. Da, uvijek si ti govorila ja, sve to. Nekako izađe iz tebe. Ja sam pričala iskreno o sebi, ali nikad nisam bila osoba koja je spletkarila, ulazila u veze. Mi znamo, mislim, svako od nas zna šta je eto, potrebno uraditi u realitiju da izađeš u prvi plan. Mm-hmm. Nikad nisam bila niti laka žena, niti bilo šta negativno u tom smislu. Nikad nisam bila spremna na sve zarad te neke pobjede i zarad svega toga. Ali izađeš kao pobjednik. Pa izađem, zato što sam iskrena. Dobro. Aleksandra, da li ovaj naslov moj otac se drogirao na moje oči, tukao me francuskim pendrekom, da li demantuješ ili ne? Ružan naslov. Ružan naslov. Jedan jako ružan naslov. Iskreno i kajem se, to može što je meni donalo te pobjede u vidu tih plasmana u tim reality prostorima i tako dalje. U drugu ruku sam ja sama dozvolila, tad nisam bila svjesna toga, ali sada sam svjesna toga da svaka budala može da uperi prst u meni i da kaže aha ti si prošao to, to i to, a ja za njega ne mogu kažem ništa. Jer eto, ajde, to mi ta moja iskrenost mi je to negativno donala. Da li je prošla sva bol koju si u detinjstvu imala od strane svog oca? Jeste. Jer moj otac je imao tu neku fazu negativnu, crnu.
o kojoj sam ja pričala i slično, ali moj otac je jedan jako dobar čovjek. I nekako, ja sam uvijek bila vezana za njega, što god se dešavalo. A čekaj, sad, ja tebe potpuno razumem i potpuno shvatam to što ti pričaš. Ali, na primjer, pre par godina nisi rekla tako, a danas govoriš tako. Dobro, šta pre par godina si imala 19 godina, a sad je 26. Jasno. Ali hoću da kažem, šta je to što promeni? Šta je to što se promeni i kod njega konkretno i kod tebe da bi tako sad danas rekla? Pa promeni se, pre svega stekneš neko životno iskustvo i kreneš malo da razumeš ljude. I život nije bajka, niti bilo ko od nas živi neki bajan i sjajan život. Svi mi imamo neke svoje probleme i svako drugačije podnosi te probleme, nismo svi isti, svi smo različiti. Generalno ja se trudim da vidim pozitivno u svemu. To što je bilo, bilo je moj otac i moj otac. On je meni i podario život i sve. Može da bude najgori, ali je tvoj otac? Pa ne može da bude najgori. Mm-hmm. Znaš, ja za neke stvari, skoro smo imali prilike u medijima da čitamo, što meni nije normalno, ona majka što je maltretirala ono dete od 2-3 godine. Za mene to nije majka i za mene je to zlo. A ovo što sam ja prešla sa mojim ocem... Je li bilo to maltretiranje? Na mene lično misliš. Pa dobro, ja sam pričala sa što sam pričala sa, svi to znaju, ali ja nisam bila beba, niti nemoćno dete, niti bilo šta. Ja sam bila jedna bezobrazna tinejdžerka koju su onako drmali hormoni koji te kako i znala i da vrati i da se odbrani. Mm-hmm. A umjela sam i da napadam, ako ću iskreno. Si nekad nabila štiklu nekom dečku u glavu i slično? Ne. Nisi to radila? Ne. Gađala sam telefonom i telefonom. Tako da. Ali ja, znaš kako da ti objasnim? Moj život je takav da ja sad uzmem, ja sam svesna toga, sad mene neko toliko iznervira da ja njega pogodim telefonom, ali ja posle plaćam što mi puku telefon, tako da agresija nije dobra nikako. Sklonite mobilne telefone i čaše sa stola radi moje bezbednosti. Idemo na sljedeći naslov. Bazen, košarkaški teren, ogromno dvorište. Zavirite u raskošno imanje Aleksandre Subotić i Pece, a te kakav pogled s njega puca. Prvo pitanje odmah kažu odakle njima sve te pare, odakle njima ta lova, od čega zarađuje Aleksandra Subotić, od čega zarađuje Peca, odakle skupe torbe, luksuzni automobili, parkovi sa 7-8 automobila. Izvoli. Ja, što se tiče svega toga, ja lično zarađujem od tog influencer, taj marketing na Instagramu, imam neku svoju cijenu tih storija i profila. Pa kome... Koliko su tvoje cijene tvojih tih usluga? Mojih usluga? Izvini. Koliko, koliko su cijene tvojih reklama na Instagramu? Reklama na storiju je 200 eura i na profilu 300. Mm-hmm. Pa ja sam ti, ako nekom odgovara, odgovara, ako ne odgovara, njegov problem. Ali generalno... prateći tebe odgovara? Odgovara ljudima i... Generalno smatram da ja jako lepo zarađujem za jednu mladu devojku i da dosta toga sebi sama mogu da priuštim. Da li bi mogla da budeš, na primjer sada da nisi u braku i da nisi sa Pecom, nebitno koliko... Da li bi mogla lepo da živim? Da li bi mogla da lepo živiš kao jedna, možda, eto, na primjer, samohrana majka sa tim prilivom novca? I te kako bi mogla. Mogla bi, zato što imam i stalna sponzorstva. Imam te ugovore, imam ljude sa kojima sarađujem. Koliko si uzela najveći honorar? Pa, najveći honorar koji sam uzela ikada je bio za jednu reklamu 7000 eura. To mi je mama bila namestila, hajde tako da kažem, da reklamiram jedan preparat za mršavljenje. Davno je to bilo, baš davno. Mm-hmm. A ovako, pa ja stalno, ajde, tih reklama ima dosta i onda se tu dosta nakupi. Ali najbitnije su mi reklame, tipa ja sad ne znam da li tebi smijem da govorim brendove ili u pitanju su jedne elektronske cigare i tako dalje koji, evo već skoro 2 godine sarađujemo, da imam sigurnu, makar jednu tu platu svaki mjesec. Mm-hmm, jasno. Koliko je novca dovoljno tebi da živiš normalan život, da se ne bahatiš? Ej, iskreno što se tiče svega toga, ja umem da budem pomalo bezobrazna, znaš. Sa novcem umeš i tekako? Da. Ume malo, tako da ja sam ti... Jel bi mogla da živiš sa jednom platom, na primjer, od 80.000 dinara? Ja mogu sve, ali i to jeste poenta, da.
ja umem da živim kad imam puno para, umem jako brzo da ih potrošim i umem da trošim. Ali isto tako i ti sad mene da staviš u nezavidnu situaciju kako sam ja bila, u kako sam ja bila kad si imala tada, kad si imala tada 16 godina i umem da se snađem. Ja sam jako snalaživa i koliko god ja imala problema, ajde iskreno da kažem, sa tim ljubavima, u mom celokupnom životu i slično, mene su pare uvek htjela. Žena za sve. Majke mi. Žena za sve, nema tu šta. Eto tad, kad sam ušla u te parove, imala sam 19 godina. Ja sam tad krenula da zarađujem. To su bila nekajde kao moja prva prava zarada. Dobro. Pa eto, do dana današnjeg ja samo za sebe sasvim mogu solidno da zarađujem i svesna sam toga. Kako komentarišeš to što javnost tebe vidi kao starletu? Kako komentarišeš to kada, pošto te javnost vidi kao ženu lakog morala? Kako komentarišeš to što te javnost vidi kao bezobraznu i bahatu devojku? Kako komentarišeš to kad čuješ? Vjerojatno si to čula milion puta i pročitala. I iskreno, meni je bolje tako da me gledaju. Jesi ti oguglala na to? Jel tebi to dobar dan, pročitala, vidjela, tu, pljuneš, prebaciš list u novinama? Pa si vidio ove naslove koje si malo pročitao. To je za mene katastrofa sad kad pogledam. Bolje neka viću da sam starleta nego ovdje malo prezačitam. Iskreno, neka sam starleta, starleta sam, ali nisam starleta. Ja sam ti, za razliku od svih tih, hajde sada kažem starleta i tako dalje, imam dvoje dece, majka sam, posvećena sam svojoj deci. Zašto mi neko ne kaže, aha, Aleksandra Subotić, to je ona što ima dvoje zlatne dece. Zašto? Ma ne, znaš koliko su ljudi pokvareni i zli, ja moram to da ti kažem, novinari i čast izuzecima. Ali ja sam jednom sedela kući i napravila svom detetu mlevenu plazmu. I bez veze, moja ćerkica jela mlevenu plazmu, a isto vrijeme mi je stiglo da reklamiram neki restoran, neka silna hrana. I ja sam tu snimala te bifteke i te gluposti, normalno koje dete voli da jede bifteka. I sad ti gurni bilo kojem detetu, oni ni znaju šta je to, niti se dopada. Jasne. Ona je jela mlevenu plazmu i oni su rekli, izašli u novinama, deci pravi splačene dok ona jede bifteke, tako neka glupost. Ja ne znam koliko ti moraš da budeš bolestan da razmišljaš u tom smeru. Razumem. Kapiram. Ajme dalje. Zamisli strašno, deti jede mlevenu plazmu. Idemo na sljedeći nastup. Morala hitno pod nož. Aleksandri Subotić našli tumor. Zbog grudi trpela bolove u leđima, a onda su joj napipali kvržicu. Ovo je laž. Definitivno. Nikad nisi imala nikakav tumor. Ovo demantuješ? Da, demantujem. Koliko si puta radila grudi? Milion. Mnogo puta. Koji je broj sada? 4 ili 5 puta. 4 ili 5 puta? Da. Hoćeš nastaviti dalje? Ne bi volila, iskreno. Kad bi rodila još jedno dete. Mm-hmm. Ako bi rodilo još jedno dete, onda bi vjerovatno išlo pod nož, a sad mi nije neophodno. Mm-hmm. Jesi zadovoljna sa sobom? Pa jesam. Generalno... Jel možda kaže za sebe da si vrh riba? Mogu. Pa to može svako da kaže za mene. Pa zadovoljna sam sa sobom, međutim ja sam žena koja uživa u tome da bude žena. I ja volim da se negujem, volim da se sređujem, sve smo mi žene takve, uvijek može bolje. Pa zar ne? Jasne. I onda uvijek nađeš na sebi neku glupost, nešto ti ne valja, pa popravljaš, mm-hmm, pa ovako, pa onako. I sad sve to treba imati granice. Da, jel ti imaš granice? Imam. Mm-hmm. Ako nemam, ja imam ih Petar. Sljedeći nastav. Maja Marinković i Aleksandra Subotić uhvaćene zajedno. Ne skidaju osmeh sa lica, najbolje drugarice slave jako bitan dan. A si ga ubo, pa šta da kažu, jeste, bile smo najbolje drugarice. I si je voljela? Volala sam je, iskreno sam ja nju volala. Meni i ona tebe? Jeste puno volala i mene i mog supruga. Šta da kažem? Vi se znate iz srednje škole? Da, mi se znamo iz srednje škole i bile smo, iskreno, bile smo najbolje drugarice. Bile smo nerazvojene dok se sve to nije desilo. Kad se desilo, da sam mogla da verujem, nisam mogla da verujem, da mi je bilo strašno, jeste mi bilo strašno. Jel tebi nedostaje prijateljstvo sa njom? Jel ti nedostaje... to nešto što ste imali pre incidenta? Ne, nedostaje mi prijateljstvo sa njom, naročito mi je strašno ovo što sad moram da gledam ove gluposti, laži, obmane, izmišljotine i priče koje ona plasira. Mogu ti kažem da mi je krivo mi je što sam se družila sa njom u neku ruku. Ne u tom smislu, meni je bilo lepo dok se ja družila s njom i ona je meni prijala. Ali ja ne mogu da verujem da je neko spreman na tako nešto i to se odrazilo negativno u tom smislu na mene da ja više ne verujem ljudima, znaš. Opet kad si tako blizak i tako nerazvojan sa nekim i pustiš u svoju kuću, u svoju porodicu, ja makar ja nikad nikom to ne bi uradila. Koje su to tri stvari koje bi izdvojila
kvalitetne stvari koje sadrži Maja Marinković? Pa više nemaju ništa kvalitetno da izvojem, niti bi izdvajala kad je ona u pitanju. Mislim, bilo bi stvarno glupo i ironično, jer ja sve što sam mislila da ona sadrži, na kraju ispalo da ne sadrži. Uvek sam mi nekako branila i stvarno sam je doživljavala kao pravu prijateljicu, ali mislim ja da je tu neka zavist učinjala svoje. Tako nešto. Jer meni nije jasno šta može biti u glavi tako jedne devojke u tim godinama koja nije mala. I nije mi jasno šta ona zamišljala i šta je ona htjela i šta je ona mislila. I mislim, jasno mi je šta je htjela i šta je zamišljala. Šta je htjela? Lep život. Lagodan. To je htjela. Po meni, a šta je dobila, dobila je. Je li nesrećna i zavidna? Da li je ona nesrećna i zavidna? Pa mislim da jeste nesrećna, da je duboko nesrećna. Ne samo zbog svega ovog što se desilo, nego generalno da je njen cijel život nesrećan i glupo je, mislim, ružno je da je. Ja uopšte ne želim da govorim o njoj, ali pokazala se kao loš čovjek. Ajmo na sljedeći naslov. Aleksandra Subotić jeca na sav glas. Nakon suprugove prevare sa Majom Marinković. F***tina se drogira. Jesam jecala i to mi je jedino krivo. Iskreno, to mi je jedino krivo što su tad plakala i upadljala taj live, ali nekako bila sam šokirana i sve me to povredilo. Ali ja sam znala od samog početka da će se to završiti vrlo brzo. Jel se stidiš zato što si bila drugarica Maje Marinković? Ma ne stidim se. Ja se ničeg ne stidim. Iskreno, zašto bi se ja stidela kad ja se ništa nju nisam ugrešila? Ona može da se stidi što je meni bila drugarica, što je mi uradila, što je uradila, a ja nemam čega da se stidim. Ja sam nju iskreno voljela, verovala sam nju, ispala budala, šta je bilo, bilo i to je to. Si nekad razmišljala da možda ti se desi da tvoja najbolja drugarica spava sa tvojim suprugom? Ne. A u stvari imala sam ja jednu drugaricu, to je bila ironija slučaja i moja i Majina drugarica. Crni trougao. Koja je bila i sa mojim jednim bivšim. To je meni bila najbolja drugarica. To je desila se meni jednom davno jedna ovakva situacija sa jednom drugaricom, gdje jedan moj bivši momak meni je rekao ta moja bivša drugarica da mi nije drugarica. I ja kažem jesam. On kaže nije ti drugarica, ja ću spavam s njom, dokazat ću ti. A mi smo tad bili u nekoj svađi, raskrčavali naš odnos i kažem nećeš, nema teorije. Kaže hoće se kladimo, mi se kladili i kad na kraju ja to ti govim sa njom. I to je ta moja, jel te, bivša drugarica uradila isto moje bivšoj prijateljici malo primenovanoj. Ali, ne znam, maha. Šta ti je prvo prošlo kroz glavu kada si vidjela fotografiju svog supruga i drugarice? Mene iskreno jako sam bila povriđena. Reci mi kako si reagovala, šta je to prvo što si uradila, rekla? Zvala ih, iskreno. Šta si rekla Maji kad si je zbozvala? Nije smjela da mi se javi. A Peci? On nije, mi se ni on javio taj dan. Ko ti se javio? Ti se javila ona nekad posle toga? Ne. Nikada? Ne, nema potrebno. Ti si je vidjela nekada? Ne. Šta bi rekla sada da je vidiš kada je sediš? Ništa. Iskreno nikad ništa ne bi rekla zato što ja sebe smatram jednom damom i gospođom, a osobe koje rade takve stvari ne smatram ih takvih, tako da nikad sebe ne bi dovela u situaciju niti da se raspravljam, niti da pričam sa njom, niti bilo šta, niti mi imamo šta da pričamo. Je li dalje stojiš pri ovome što si rekla k***a se drogira? Pa neću sebe da demantujem. Šta sam rekla je davno, rekla sam, ja sve što kažem tvrdim da je istina i to je to. Šta ti je rekao Peca kada ti se javio, prvi put kada ste se vidjeli? Ma bre, pusti ti Pecu, znaš li kada se sve to desilo? Ja Petra mogu znati kako diše. I on može sad da se posvađa sa mnom i da dođe 300 i Maja i Janja i Marija i ovakvih i onakvih, ja znam da on ne može bez mene. Jer ja sam za njega nešto specijalno. Ironija svega toga jeste da je to naše druženje. Mislim, ta cijela veza bazirala se na tome, o ponašanju. I o ponašanju tog nekog ponašanja i tako dalje. E sad, ja normalno, ja sam imala faze kad ja ne pričam sa njim i ja se svojoj drugarici normalno poverim. Mi smo se posvađali zbog toga, ona hvala Bogu to zloupotrebi, pa on ti još jedno dodaje tako u krug. I ja sam znala da će to vrlo brzo da pukne i onda će meni da se vrati. A jel si nekada... I mi smo imali kontakt sve vreme. Sve vreme. Ali sad ne želim da duboko ulazim u tu temu, ne želim jednostavno da dajem prostor nekim drugim medijima da pišu, izmišljaju priče, nagađaju i filuju sve to. Aleksandra... Ali ja sam bila sve vreme sa njim u kontaktu
I samo sam čekala, kako se zove, da se Lesi vrati kući. I on se meni mnogo ranije vratio pre nego što je ona izašla u novinama, to je pre nego što je ona zvala novine da kaže da je ona njega ostavila. Da. Reci mi, si, jel ti ja priznao? Ja sam tada, kad je to izašlo u novinama, bila sam njim u nekom hipermarketu i sjećam se kako me zvala jedna novinarka kod nas na jednih najčitanijih novina i pitala me šta bi rekla, kao kako bi ja to prokomentarisala i ja sam rekla jako mi je žao, ipak je moja drugarica i slično. Da li ti je Peca priznao sve šta je radio sa njom, kako je došlo do toga? Jesi ga pitala ti nekad otvoreno? Jesam. Reci mi šta se desilo, reci mi na koji način, da li ste se poljubili, kad ste spavali, šta, je li kupovao nešto? Nije kupovao ništa. Što se smiješ? Smiješno mi je se to. Što se tiče kupovanja, ništa nije kupovao. Ne kupuje se takvim ženama ništa. Što se tiče tog spavanja i tako dalje, meni je bilo bitno da sam vrati kući zdrav. Jesi brinula da li je koristio zaštitu? Jesi brinula o svem tom? Nisam brinula. Ne. Znala sam ja to. To brini i vodi računa, majke. To si bila sigurna? Sigurna sam bila. One gluposti ja sam gledala u novinama. To je, kad se to sve dešavalo, ja iskreno nisam čitala novine nijednom. I ja sam sve to izbrisala i... Ajde, da nije mene, sad te medije nije me ništa zanimalo, ali normalno dolazile su neke informacije do meni. I onda kad sam vidjela priču, pravimo bebu i tako dalje, ja se mislim, bebu. Čekaj. Mi će bebu, bye. Tako je bilo na kraju? Pa nije tako bilo na kraju, tako je bilo suđeno. Suđeno? Jedno, mislim, iskreno, ja moram ovo da kažem, pa neka zvuči kako god da zvuči. Ja ako hoću da se borim za nekoga i ako smatram da taj neko vredi, mene niko ne može u svetu da pobedi. Niko. Znači ja kad želim nekog muškarca, ja ću da ga dobijem pa makar se ceo svet, bilo šta što želim u životu, ja ću to da dobijem pa makar sve to krenula. Da li se stidiš što te javnost ismejava zbog svega onoga što si pričala sa Majom, što si se snimala sa Majom? Zbog toga što si oprostila svom, samo malo, što si oprostila svom suprugu, da li se stidiš toga, da li nekad kad legneš da spavaš pa razmišljaš, da li se stidiš toga? Ne stidi se toga. Da ti se desi ponovo, da li bi isto oprostila? Ne. Ne bi? Mislim da ne bi. Nadam se. Nadaš se da više neće biti? Ne, evo ako iskreno. Ja sam razmišljala o sebi i o svom životu kada se sve to desilo. I što se tiče javnosti svega, meni nije jasno zašto mene javnost ismejava i što sam ja to loše uradila. Aleksandra, večeras po prvi put javno pričaš na ovu temu. Je li tako? Da. Po prvi put večeras ovo će gledati verovatno i tvoja bivša drugarica. I ja želim... Oni gleda ako hoće. Da, i evo večeras po prvi put... Četvorka je tvoja kamera, izvoli, obrati se, molim te, šta bi rekla tvojoj drugarici ovog trenutka? Ništa. Molim te, evo, izvoli. Apsolutno da se lepo provedu u zadruzi. Tamo je i mesto, to je sve. Ništa ne bi, ja nikom ništa ne bi rekla i ja nemam potrebu bilo kome da se svetim za bilo šta. Ja smatram da su se ti ljudi sami sebi osvetili. To što izađe u novinama nešto lepo o tebi, ljudi nisu niti glupi, niti ludi, niti bilo šta. Svako od nas nosi svoj krst na leđima i svi smo mi svesni na kraju krajeva i da niko na ovom svijetu nije svesan toga što je uradio, mi smo sami svesni toga. Tako da nek se ona nosi samo sa sobom, ja smatram da je to njoj najveća osveta i to je to. Ja se s njom neću baviti nikad u životu. Nije me zanimala ni tada kada je bila ta cela afera i kada je svaki dan davala izjave u novinama, zvala novinare i tako dalje. Tad me nije zanimalo što bi me sada ona zanimala. Da. I jako mi smeta iskreno što god izađe, pošto mogu da kažem da im je nezanimljiv sad taj reality, jer koga više briga, ko s kim spava, ako ti imaš jednu ženu koja je spavala sa svima, možda bude zanimljivo ljudima kada ona 5 puta uskoči u reči krevet, ali već 15 puta nije zanimljivo. To se ne odnosi na nju konkretno. Odmah da, si ti imala seks pred kamerama? Seks pred kamerama. Ja sam imala jednu jedinu vezu u realityju i imala sam dečka. Da sam imala seks pred kamerama, da je snimljen moj seks, ne. Okay. Imala sam odnose sa njim, ali to je bilo zataškano. Mm-hmm. 99%. Želiš da se obratiš još jednom da je kažeš nešto? Ma ne želim da se obraćam. Ali želi da se obraćam. Ne želiš? Ne. Ja smatram da neki ljudi nisu... Ne.
Zašto bi je? Da li je voliš? Ne volim je. Nemam... Ne osjećaš ništa, apsolutno. Ne osjećam ništa. Ni tamo, ni tamo. Ne, zato što nije vrijedno. Zašto bi se ja bavila njome? Iskreno, zašto bi se sad... Ja sad treba... Meni su ljudi bolesni koji zamišljaju da ja sad sedim kući i ja gledam što ona priča u realitiju i ja sam svjesna toga da ona laže. Okay. Zato što ja kad sam sedela kući kako sa svojim suprugom i još nije izašao u novinama to ko je koga ostavio, ja znam ko je koga ostavio. Ko je koga ostavio? Pa ko koga može, baš bi Maja njega ostavila, daj molim te. To je glupa priča. I ona zna i kako, ona je iskreno, sad neću ući u tu priču, ali ona je prošla baš onako kako je zaslužila. Kako je podmuklo uradila, tako je podmuklo i dobila. I kako bi ti nju opisala sada? Šta bi rekla? Šta je ona? Ništa. Niko i ništa. Ona je jedno veliko niko i ništa. Makar za mene. Može za nekom da ona bude super i da bude idol. Jedna žena koja je to uradila svoje najbolje drugarice s kojom je bila nerazvojna. Jer misliš da je ona devojka lakog morala? Mislim da je ona devojka bez morala. Idemo na sljedeći nastup. Zatrudnila je sa 16 godina, sa maminim dečkom. Aleksandra Subotić otkrila manje poznate detalje srednjoškolskog perioda. Ovdje si doživjela osobu... Iskreno, što se tiče cijele te trule priče i tako dalje, te mami, dečko i slično, ja sam za to sve novinare tužila i koga sam tužila, tog sam i dobila, ma što god oni pričali. Ja sam zatrudnila sa 16 godina, istina je, rodila sam dijete sa 17 godina, dijete odgajam sama, mislim sad ga odgajam sa svojim suprugom, živo, zdravo, pravo, ništa mu ne fali. Ja ne mislim da je nikakav greh zatrudniti, možda nije to pravi predviđeni period i nikad ne bih posavjetovala bilo koga da treba da zatrudni sa 16 godina, jer to nije normalno, sve ima neko svoje vrijeme, ali meni u životu zbog toga niti šta fali, niti mi šta manjka. Bilo mi je tada teško, sada mi je super jer moja ćerkica ima 9 godina i sad smo kao drugarice. Vi ste drugarice? Da. Ti kad budeš otišla na roditeljski kod nje, to će biti došla i sestra. Ja kad budem imala koliko, 35, onda ćemo ti 18. Eto, da. Tako da, što se tiče cijele te priče... Da li si dobijala alimentaciju? Ne, tada? Nikada. Ko ti je pomogao? Ali to jeste cijela poenta. Ja kažem za sebe, ja sam sama za sebe snalažila. Meni je tada pomagala moja baba iz Njemačke, ali posle toga ja sam ušla u taj reality sa nekom namjerom da se borim. Ja da sam htjela da budem žena lakog morala, ovako je onako, a mogla sam da budem. Generalno, ljudi za mene, koliko god se trudili da pričaju nešto loše, za mene nemaju što loše da kažu. Ja ne znam šta će da kažu loše, za mene sam rodila je dete. Zamisli, dobro, jaka stvar. Da, a reci mi sad ovo, da li, na primjer, u nekom trenutku, da li si se pokajala što si rodila tada, sa 17 godina? Ma ja kad sam rodila dete, ja nisam znala što će sa detetom, pa ja sam to milion puta pričala. Meni je to bilo tada šokantno i zato što ja nisam... Ti je pomagala majka tada? Ja kad sam bila trudna, meni je to bilo kao da sam bolesna. I meni je bilo super, zato što su meni svi ugađali. Ali ja kad sam dete dobila i dovela ga kući, moj Karadžić je tad bio u stanu, ja sam dete ostavila sa Karadžićem i otišla sa drugaricama u školsko dvorište. Pa ja ti iskreno pričam kako je bilo. I otišla sa drugaricama u to školsko dvorište i Karadžić me zvao. I ja mu se nisam javila. A ti igrala lastiž? Pa, ali bukvalno. I kako ti objasnim? Sad ne znam ni šta sam počela... Ti dođeš kući i kažeš, jao, tata Karadžić, ja ne znam šta da radim sa detetom. Ne, Karadžić mi je rekao, da li si ti normalno ovo dete, gladno, ostavila si kući dete, tako da, gledno, ja stvarno nisam znala što će s onim detetom. I posle toga 5 dana je moj tata uhapšen i ja sam onda ostala sama da se brinem u svom detetu i normalno i da sam posle toga i dobila osjećaj. Jednostavno, ti kad vidiš jedno tako malo slatko biće i kapiraš da ono zavisi od tebi, ti moraš da dobiješ neki osjećaj. Da li je nekada otac, čovjek sa kojim si ostala trudna, da li ti je pomogao nekada novčano? Ne, nikada mi nije pomogao. Da li viđa svoje dete? Ne. Okay, i ne želim da ga viđa nikad u životu. Ne želiš? Za moju Magdalenu je jedini za nju Petar i ona stvarno mnogo voli Petra. I Petar je što se tiče dece divan, a što se tiče tog čoveka, jednostavno ne želim ga uopće u svom životu. Da sam ga željela, do sad bi ga imala. Vjerovatno bi makar ostvarila neki kontakt sa njim i tako dalje. Mislim da to... Jel ti žao zbog toga? Zato što moje dete nema odnos s njim. Da. Ne, nije mi žao zato što smatram da je to jedan loš čovek i mislim da ništa mom detetu ne bi donio dobro, nego da bi se osjećalo loše i povrijeđeno. A da li Magdalena nekada pita mama gdje je moj tata? Magdalena...
na tatu gleda, Petra gleda kao na tatu i uopšte nema taj, jednostavno, ja sam sad dobila bebu sa Pecom, ima 2 godine i normalno beba ga zove tata, zove ga i ona tata, on joj pruža sve što bi pružio biološki otac i uopšte nema potrebe za... Ja nastavljamo dalje rad na deci? Pa, imam sad 26 godina, tako da će sigurno biti još dece. Lepo, ja kažem na početku da meni uopšte nije bilo lako da spremim ove emisije sa tobom. Nije ni meni lako sad emisije sa tobom, ja tebe znam kao onog šaljivog tipa, veselog i tako dalje, onda ova zbiljnost mi se ne dopada, ali ajde. Pa dobro, šaljiv sam ja i dalje, samo dobro, ovo su neke teme koje baš nisu za smeh i za šalu. Nije Jadranka, nego kako se zove? Žaklina. E, ja bi kod Žakline, mislim. Ti bi kod Žakline. Slušaj, nije neizvodljivo. Kod Žakline. Nije neizvodljivo. U budući samo kod Žakline. Ali veruj mi da je moja Žaklina gora 100 puta od mene. Jel? Evo, veruj mi. Ona sme da pita sve i ovo što možda ja prećutim. Dobro. Onda bolje ti kod mene. Dobro. Idemo dalje, Aleksandra. Ajme. Ona ima klijentelu. Njen svet je takav kakav je. Aleksandra Subotić rekla sve što joj je na duši o Ani Korać. E, ovako, iskreno sada što se tiče te devojke... I znaš da je trudna? Znam i čestite mi ovim putem. Iskreno čestite mi od srca na tome i o njoj stvarno ništa loše ne mislim. Baš ništa loše. Eto, to što je bilo, bilo je to i trebalo da se desi tako. I smatram da mi je samo dobro donela u životu. Tebi je Ana Korać pomogla u životu? Da. Koliko god, majke mi, koliko god to meni bilo teško u tom momentu i traumatično i koliko god sam ja to tada stresno doživela, sad sve najljepše joj mislim. Jel bi popila kafu sa njom? Pa sad ajde, ali popila kafu s njom. Sad ne pijem kafu ni sa kim, sad bi samo s tobom pila kafu. Isključivo muškarce dovodim u kuću. Jasno. Ali... baš nemam ništa protiv nje. I to što sam rekla tada, to je bilo tada i normalno je bilo da kažem sve i svašta i ona iznosila na kraju krajeva sve i svašta u meni. Jesi voljela Davida Dragovića? Da li sam ga voljela? Pa tada sam mislila da sam ga voljela. Ali nisi. A sada mislim da hvala Bogu da se to prošlo. Ne, definitivno to nije. Pa ja baš zato mislim, slušaj, ja baš zato mislim i da treba da se družite. Ko? Pa svi vi. Svi vi, džumle, ali i ti, Ana, pogotovo. Jel? Da. Zašto to? Pa pomogla ti u životu, kažeš. I na kraju krajeva da ju kupiš neko cveće da ju pokloniš. Mogla bi to. Pa, to bi bilo lepo. Ako kažeš da je pomogla iz tvoje priče, ispada... Ja sad ne znam da li bi ga... Ne, iskreno, smatram stvarno da bi pomogla u životu i stvarno ne mislim ništa loše o toj devojci. Tada mi je smetalo, isto su bile za dete neke ružne priče i tako dalje. Komentarisanje s njene strane, ali... Ajde, to je reality, u realityu svi imamo malo tu neku pogarnu crtu i umemo da ubodemo nisko, pomela sam i ja sama. Sljedeći naslov kaže ovako. Peca je terao Aleksandru da abortira. Maja Marinković iznela šok tvrdnje o ljubavniku i bivšoj drugarici. On je psiho, stavio je prisluškivač. Pa se njoj poverio, jel? E, što se tiče ovih naslova i svega ovoga, to sam ti rekla. Meni se toliko, ajde to što je uradila, ajde što se hvalila sa time, ajde što se ne kaje zbog toga, nego još i da izmišljaš, da lažeš, da pričaš priče, da generalno sve što ona priča su laži. Od početka te veze, koliko je trajala ta veza, da je to uopšte bila veza, sve to što se desilo je laž sem toga da su oni konzumirali odnose i to je to. Koliko si se ti družila sa Majom Marinković? Jo, jako dugo. Koliko je to godina? Godinama. Godinama. Da li je moguće da ti nikad nisi mogla da primetiš nešto tako? Da će se desiti? Mi, da osjetiš? Iskreno, ja nikada nje to nisam očekivala. Niti sam to povedala. Kako ti objasnim? Ja tebi to nikad ne bi uradila. Ja ne razmišljam u tom smeru da bi ti to meni mogla da uradiš, hipotetički. Ja, meni to nikad nije palo na pamet, zato što ja to nikad nikom ne bi uradila, jer za mene to nije normalno. Ja sad, da hoću bogatog muža, da se postavim u njenu poziciju, da tražim bogatog dečka, financijera i sponzora, našla bi ga slobodnog. Sedala bi u kapiću, sredila bi se danima, bi sedela, ubola bi nekog. Baš ne bi tražila dečka svoje drugarice. Čekaj, Aleksandra, da li sada imaš bogatog dečka, bogatog supruga, da li sada imaš tog o kome pričaš? Ma ja neću da prije, ja svog, ja ne, iskreno sad, meni nekako ljudi sve slušaju ovako. Jel tvoj Petar bogat?
To je njegova stvar. Neće pričati o tome na televiziji. Ne, ja samo mogu da kažem da ja Petra volim. I ja njega stvarno volim. Ja sam njega sve to volila. Znači, si sad prešla preko svega toga. Aleksandra, imaš dete s njim. Ja imam dete sa njim. Meni je strašno da ljudi za mene kače etiketu u sponzoruši. Žene koja je prodala sve zarad krpica, telefona, ne znam nije čega što mi piše po Instagramu. To mi nije normalno da ljudi ne uzimaju obzir to da ja sa tim čovekom imam dete. I da je naša veza počela iskreno, čisto iz ljubavi, da smo se zavolili takvi kakvi smo i normalno je da u svakoj vezi, braku i ne znam ja kako da kažem, da svugdje ima problema. I strašno mi je to što nije ni prvi ni posljednji što je prevario. Niti sam ja prva žena na svetu ikada koja je oprostila prevaru i sad se toliko o tome priča. Još sa kim je oprostila pa naglašavaju u svakom tekstu. Meni je više strašno da ti kao prijatelj uradiš tako nešto podlo svom prijatelju nego ja, jel te, koja sam pružila drugu šansu čoveku koga ja volim. Ja sam njemu pružila šansu i ja se nadam eto, da više neće dolaziti do takvih situacija. Na kraju krajeva ja da sam pogrešila, sama pala, sama se ubila. Sutra bi se, da mu nisam oprostila, jel te, zbog uticaja javnosti, možda bi se sutra kajala zbog toga što mu nisam oprostila. Je se nešto promenilo u vašem odnosu sada? Da, dosta se toga promenilo i imamo mnogo bolji odnos. Jači odnos. I dosta smo otvoreni jedno prema drugom, komunikativniji. Je li jači odnos i danju i noću? Da. Jeste? Jeste. I da li si ti njemu sve skroz oprostila? I zaboravila negde? Da. Kao što si rekla malo pre da sve zaboraviš. Joj, iskreno, znaš li kako su ljudi? Umem ja nekad nešto kao malo da... Umeš malo? Prebacim. Da gađaš telefonom. Ne gađam ga telefonom, nego je tako... Da malo bocneš. Pa umem malo da bocnem nekad nešto kad on neće, pa ja kažem aha, to si hteo, ovo si hteo i onda malo ga bocnem, ali ajde, šta je tu? Ali misliš da možeš zauvek to da zaboraviš i da kažeš to je moja tužna prošlost, to je kraj za mene kao da se nije ni desilo? Ja živim kao da se to nikad nije ni desilo, zato što ja ne želim da razmišljam o tome što se desilo. Razumem, pametno. Ajmo dalje. Volim da šamaram i da mi sisaju štiklu. Aleksandra Subotić podelila sa svima kakve perverzije radi u krevetu. Ja ovog života nisam rekla. Demantuješ? Demantujem. Ja sa tim sisanjem štikli i tako dalje, ne daj Bože. Divam ja. Aleksandra, kakva si u krevetu? Joj, da ljutio bi se Petar sada pričam o tome. Ja sam iskreno što svega tiče jako otvorena, ali ne mogu da pričat zato što će biti ljuti, onda neće pričati sa mnom posle tvoje emisije. A stvarno ne bi mogla to da ponesem sada. Petre, nemojte da se ljutite, mi pričamo otvoreno. Dobro, si perverzna. Neće da pričam o tome. Dobro. Onda ovako, ajde, pošto nećeš da pričaš o tome, nećeš. Neću, ne. Stvarno? Stvarno neću. Pa žao mi je zbog toga. Verujem da ti žao. Žao mi je zbog toga, ali... Ali meni bi bilo žao da pričam posle kući kad dođem. Dobro, a imaš granice u tim ljubavnim odnosima? U krevetu? Pa, kako ti objasnim? Jel imaš granice ili ono si baš sa svojim suprugom slobodna na maks? Ja sam slobodna sa svojim suprugom. Znači, vi radite sve. Šta radimo, radimo slobodno sa njim. Nekako, pa verujem, volim ga, imam to nekako, otvorena sam, iskrena i u krevetu s njim. Jasno. Dobro. Jer si zadovoljna sa njim i privatno, jer si zadovoljna sa njim i u krevetu, jer si zadovoljna sa njim kao ocem tvog drugog deteta, a već gleda i prvo kao svoje, jer si zadovoljna sa celokupnim njegovim bićem. Iskreno, čega sam se sve nagledala i tako dalje, ja moram da kažem da je Petar divan. Kako god okreneš i sve ovo što je izašlo u novinama, ja moram da kažem za sve to vreme. Jel te, dok se dešavao taj skandal, mi nismo tada imali kontakt i nismo se viđali. To jest, imali smo kontakt, čuli smo se telefonom, ali se nismo viđali, pa nije vidio dete, ali je sve vreme brinuo o nama i nikad nas ajde nije ostavio da nam nešto fali. Jasno. Dobro. I samo što bih htjela javno da demantujem, a to je da je ona persona non grata, da je ikad bila u mom stanu, niti u bilo kom prostoru, doli samo jedino sa mnom, gdje smo boravili ja i moje deca. To je mi jako bitno. Nikad nije bila? Sa njim nikada. Sa njim nikada? Da, nikad je... Znači ti hoće mi kažeš da Maja Marinković nikada sa tvojim suprugom nije bila u toj prostori?
Ni u jednoj od prostorija gdje smo mi, gdje mi boravimo sami ili su deca. A gdje su bili? Gdje su bili tamo gdje i priliče da bude. A gdje? Pa, zna se gdje. Djeća, ne želim ja toliko da pokrenjem pažnje, da pričam previše. Znam neko, ali ljudi su svi svjesni toga. Gdje idu takve djevojke normalno, da ih ne vodiš kući. Ko vodi kući to? Mislim, malo je, ja ne mogu da verujem koliko je to bolesno da se izmišlja takva priča. Mislim da ona izmišlja takvu priču, šta postiže time. Ne. Ja sad iskreno, ja sam, daj, dok sam boravila u reality i tako dalje, nikad mi nije bilo jasno, to su... Ajde, zbunjala sam se iz početka. Kad god sam bila u realityju, tu je dosta bilo devojaka lakog morala, ovakvih i onakvih. I sve te devojke su se uvijek pravile fine. Znači, uvijek uđe ti unutra, ti znaš, iz Beograd je malo selo, kako god okreneš, a tek Novi Sad i svi ostali gradovi. I svi mi znamo ko je ko i ko se čime bavi. I uđe ti neka najgora moguća. I ti znaš da je ona najgora moguća, ona sva unutra fina. A onda ti se pojavi ovakva neka, pa još hoći da doda da se zakalebi. Meni to mi nije jasno. Razumem da ti nije jasno. Definitivno mi nije jasno. Evo ovako, molim te da sljedeći naslov pročitaš sama, na glas. Ajde. Aleksandra, pretres za tebe završen. Hvala na iskrenosti, hvala Bogu. Aleksandra, hvala ti na iskrenosti. Hvala što si po prvi put govorila o svim ovim temama, većinu tema, baš kod mene u emisiji. Koliko sam morala, baš samo ću ti kažem da... Yes. Sljedeći put očekujem sljedeći put ćemo finije i lepše finije teme. Dobro, sve je ovo... Sve je za ljude. Sve je ovo za ljude i ovo deo tvog života. Deo tebe. Jest. Sa kojim se ti boriš kao lav. Nažalost jeste. Aleksandra, hvala ti još jednom na iskrenosti i hvala što si bila moj gost. Hvala tebi što si me pozvao. Dragi gledalci, hvala i vama što ste bili večera sa nama i čuli zaista po prvi put pravu, iskrenu ispovest Aleksandre Subotić po svim ovim skandalima o kojima se unazad pisalo i pisalo. Hvala mojim dragim prijateljima koji su omogućili da ova emisija izgleda lepo. Stilski namještaj Beograd, Trokal Tepisi. Hvala D&G Odelima, hvala celoj ekipi. Ne menjajte kanal, ostanite. Veliki pozdrav iz studija 2 Hype televizije.